Naš gost ovoga jutra je gospodin Goran Davidović Firer. Dobro jutro, dobrodošli. Čekaj, pa nije on Firer, to su neprijatelji izmislili. Šta sam ja sad pogrešno rekla? Što su to uvrede? Bio si pa, u izbeglištu, nisi sve oduješ u zemlju. Evo, pre neki dan je danas objavio da je za Gorana Davidovića Firer uvredljivo. To smo poslali kao demanti, a polako... Pa jesam li ja vas sad uvredila? Nego šta si? Pa znaš što znači? Čekajte, mažu da pitam. Vi ste to rekli iz neznanja, ali... Ma kakvog neznanja, ona je ušlo u me. Ona je namjerno provocirao. Namjerno provocirao. A ko zna, znaš šta, ovdje često se čanak smuca, možda je šapno... Da, pa gledam da me ne udari negde štapom, bojim se da ne iskoči negde, ima onaj štap opasan. Slušaj, jesi ti siguran da čanak neće duđe tokom ove emisije? Pa evo sleđak uđe. Nikad se ne zna, kod nas je baš stvarno nikad ne zna. Mada nije brz, to je... Dobro, nemoj tako. Dobro, znači niste Firer, precrtavam to. Nije Firer. Precrtaj za sve. Više to nije toliko ni bitno. Gospodin Goran Davidović, ovoga jutra sa nama. Pežurativan nadimak koji je Dinko Grukonjić 2005. počeo da forsira i to je ostalo tako i... Dobar dan, ja sam Firer. Ja kažeš negdje. Molim lepo. Ne kažem. E sad, ti si sad slobodan ko ptica na grani. Sve okužbe protiv tebe su pale. To je već filozofija. Platon kaže da slobodan čovjek je slobodan i u zatvoru. Ja sam u zatvoru bio slobodan. Naspavao sam se. Bio sam u 5 zatvora u 3 države. Čekaj, gdje si ti bio u zatvoru sad? Bio sam u Novom Sadu, u Tanklisi više puta. Bio sam u Stadelheim u Nemačkoj, u Bad Reichenhall u Nemačkoj, u Italiji, u Koroneu, u Trstu, u Somboru. Da me ne zbunite, jeste li vi bili Firer? Sve to zbog jednog slučaja. Sve zbog jednog, pošto su iz Srbije traži izručenje prvo od Italije. Italija je odbila da mi izruči, onda sam ja, recimo, u Francuskoj mi nisu hapsili, u Švajcarskoj mi nisu hapsili, u Nemačkoj mi se desilo. Zašto je Nemačkoj uhapšeno? Pa tamo je BND nešto... Ja kad sam se vraćao sam uhapšen, na mediji su pisali da sam uhapšen u nekom bekstvu. Bukvalno u povratku u Italiju su me uhapsili. BND-u sam se zamerio možda zbog Dinka Grukonjića, ko će ga znati. On me tužio za onu knjigu Slučaj nacionalni stroj. Dobro, sad su ukinute sve presude koje su bile za izazivanje nacionalne, rasne i verske mržnje. Za prvu presudu sam zakonski rehabilitovan. Ja nisam mogao da idem na proces rehabilitacije neki... sudskim putem, nego zakonska rehabilitacija je kad protekne određeni broj godina. Mala je bila ta kazna od godinu dana, mislim mala. Čekaj, zašto je ti konkretno... A druga presuda je pala... Ne, prva presuda. Prva je bila za Milenka Perovića, za onaj incident na fakultetu. Čekaj, ti se pojavio na nekoj tribini. Da, Milenko Perović, on je onaj čuveni profesor filozofije koji je radio na gramatici... iako nije filologa, na gramatici crnogorskog jezika sa ovim slovima š, ž, čekira i ostalo. Čekaj, šta si ti uradio? Ti si ušao i da prekineš tu tribinu? Ne, na toj tribini tu su bile neke tuče ispred, neke provokacije, meni su stizali neki SMS pretnje i mi smo tu ušli, bilo tu studenata i došlo je do verbalne neke, ajde kažemo, komunikacije. Došlo je do neke svađe između mene i profesora i to je to. Ja sam osuđen zato što je on tvrdio da sam ga uvredio na nacionalnoj osnovi. Šta si rekao? Da ide kod Đukanovića. To je uvreda po nacionalnoj osnovi. A zato što sam rekao ide crnogorčina smrdljiva. Dobro, to već jeste uvreda. Ali on koji je on crnogorčina? On je rođen u Vrbasu iz plemena Banjanje i Stare Hercegovine, poreklom koje čak nije ni crnogorsko plemene nego starohercegovačko. On je odlučio da je kao neki crnogorac po nacionalnoj pripadnosti i to ga je kao uvredilo. Mogao sam ja da kažem da sam crnogorac po nacionalnoj pripadnosti. Ja kad sam bio na Vrhovnom sudu, ja sam ponovno crnogorsku kapu, BDV2 to nije snimio, nikad nije prikazao. Ja sam sa crnogorskom kapom došao na Vrhovni sud. Tada je bio Vrhovni sud. Na toj crnogorskoj kapi ima 4S. A Dinko Grukonjić je bio na toj tribini i od njega je krenulo to medijska... Čak je koleginica Bojana Lekić u jednoj emisiji kada je gostao Milo Đukanović, ona njemu pokazala crnogorsku kapu i... 4S, on je rekao da ga to ne obavezuje. Ne obavezuje ga ništa. Milenko Perović je, ja mislim, od Đukanovića i dobio neku nagradu za promovisanje crnogorske nacije. Ne znam tačno. Kako ste se vas dvojica razumeli na sudu? Da li je bio neki prevodilac? Pa na sudu, on nije tražio prevodilaca. Čekaj, on tražio prevodilaca? Suđenje je bilo 2006. A crnogorski jezik je stvoren 2010. i nije imao pravo na prevodilaca. Ja sam pitao da li treba, a on je rekao da ne treba. Da se razume. Da razumije. Da razumije. Da razumije, ja sam da im rekao ako razumije, onda je dobro. Dakle, to je bilo 2006.
Koja je druga? Jeste tako rekli? A 2007. se dešava u Novom Sadu. Da, bilo je tu raznih suđenja i hapšenja i čuda, ali ta druga, ja sam to oslobođen. Negde u domu vojske? Da, u domu vojske. Šta je to bilo? U domu vojske ja sam imao neki skup koji je zabranjen. Mi smo tu na kraju ostali blokirani, ti koji su pristizali, ostali smo blokirani u tom restoranu. Ovi su naišli s kolonom, reč oni, reč mi, kamenje su počeli da bacaju na nas i tako je to sve. Tadašnji ministar odbrane Šutanovac je optužen da on stoji iza vas. Tad je prekinuta sednica Skupštine zato što su počeli da se vređaju iz DS-a i radikali i ne znam ko je tu još bio od neke opozicije, da je Šutanovac odgovara što smo mi bili u pošetoj dom vojske. Ko je vas pustio u dom vojske? Da, ko nas je pustio u vojske? Fašiste. A ja sam tada šaljivo rekao jednom novinaru da smo mi pod zaštitom vojske. I onda su oni počeli da provociraju Šutanovca da je on... Da on nama dao dozvolu da... Ne, to je restoran koji može se ulaziti. Ali restoran pod... Tada je bio, ne znam kako je sad, tada je bio pod... vlasništvom vojske, kako već. Ministarstvo odbrane, je to? Da, ministarstvo odbrane. Ali to je restoran, neobičnija pivnica, restoran. Tebi su pretjele... Tad je recimo bio, ne znam da sam to pričao, tad je bio, trebao da dođe Kotleba, Marijan Kotleba, koji je kasnije postao guverner Banske Bistrice u Slovačkoj. Policija ga je jednostavno proterala iz Srbije. Zašto? Pa zato što je skup zabranjen, zato što je to neki ekstremizam, se pripisivao i on je... Kasnije je postao guverner Banske Bistrice, a ja sam otišao u migraciju, tako da nije baš, nije u svim državama. E sad, da nisi otišao u migraciju, ti bi bio na robiju. Pa ili, verovatno, zavisi, nešto bi mi već namestili ili nešto bi se već desilo. Ja sam bio oslobođen za taj slučaj, za taj 2007. za te nerede, bio sam oslobođen, oni su nastavili postupak krivično. I tek 2019. to konačno pola. Ko je bio inspirator napada na tebe? Medijskog ili... I medijskog, Dinko Gruhonjić. A Dinko Gruhonjić, on je... Ja sam njega pocenio u tom trenutku. Mi smo tu nešto... Ja sam tu nešto... Ti si znao da Evropa stoji iza njega, Amerika. Nešto sam na u knjizi pisao... Planeta čitava. Pa, on je tad bio šef Bete za Vojvodinu i bio je... A ti nisi znao da on je ovličenje slobodne misle u Vojvodini i da on ako te proglasi za fašistu... Da citiram slobodnu misle, kako kaže Gruhonjić koji je profesor na fakultetu, kaže Srbija je dželat koji je najodgovorniji za više od 130.000 mrtvih, miliona raseljenih, desetina hiljada silovanih, miliona raspamećenih. Srbija je odgovorna za magnum, krimen, veliki zločin. Tako piše Dinko Gruhonjić u crnogorskoj anteni. Javno. Ja sam za slobodu govora. Ništa nije to problem. Ali neka osuda javnosti, medija, mora da se desi. Samo to se traži. Ti si imao suđenja s njim na... Imao sam, on je tužio za duševne bolove. Čim misli ga ti duševno? Pa ja sam tu naveo da njegove kolege kažu da je on, da njemu ime Sabahudin, on je posle na sudu dokazao da on nije Sabahudin, nego je Dinko od oca Ahmeta i nikakav to nije problem. Dobro, zašto vređaš? Ne, ja nisam, ja sam, to su njegove kolege su govorile da je on Sabahudin. Ne ja, ja sam samo naveo da njegove kolege njega nazivaju Sabahudin. I to je to. I za to je on dobio na sudu 500.000 dinara. Ja sam tu presudu oborio zbog Ćirilice, zato što nije mi bilo dostavljeno na Ćirilici. Uspeo sam to da uradim, to se ponosim tom presudom što sam zaštitio svoje pravo da koristim svoj jezik. Čekaj, ti si istoričar po profesiji. Da. Ja moram da vas pitam, Gorane, evo sada jeste da ste objasnili, mislim da je ovde tema posle svega slobodan čovek, rekli ste čovek može biti slobodan gde god da se on nalazi. A slobodan čovek je, to je odluka, kako kaže Mešo Selimović, to je odluka. Ali ovo je sada zakonska odluka, uslovno rečeno, dakle sad nema ništa. Kako vi sada nastavljate sa svim tim repovima od kojih postoje, sa tim Firerom, dakle Firera možete ostaviti u prošlosti, kako vi sad živite? Čekaj, ja živim da se baviš politikom, jer imaš tu i dalje hipotek da si fašista. Da, ja mogu da se bavim politikom. Da se boriš protiv antifašizma, da čim čuješ smrt fašizmu, sloboda narodu, da ti napadaš. A, da. Gde sam to rekao? A ne znam, evo, kažu. A, kažu, pa kažu, da. Onda je istina ako kažu, sigurno. Ako sam rekao, moja se ne poriča. Hoćete li se baviti politikom u budućnosti?
Pa svaki čovjek je, ako nije idiot, se bavi politikom na neki način, makar kao glasač ili kao bojkotaš. Oni traže da se ljudima poput tebe zabrani, ne samo bavljanje politikom, uopšte javno pojavljivanje i oni su napali ovu emisiju, jer ti čim si došao iz Italije, ti se pojavio kod nas. Oni imaju taj titoistički mentalni sklop. Da ti treba trajno da budeš zabranjen. Pa, trebalo bi. A vi ćete uraditi šta? Treba da me zabrane. Ako ne valjam. Ja sad živim u Trstu, vratit ću se, sad ova korona malo je stopirala neke stvari. Tamo mi je dvoje dece rođeno u Trstu, troje mi je kršteno u Trstu. Trst je veoma bitan. Velika srpska zajednica postoji i Trst je naš. Pa dobro, to je komunistička prava. Tako i treba da ostane. Da je Trst ostao naš, sada bi bio u Sloveniji. Jel bi to pripalo Sloveniji? Ne, ne, Trst će Srbiji da se pripalo. To je onom non-paper što ste vi videli, a niste... Da, izlaz na more preko Trsta. Ješe, tako. Uvek nam je Trst bio izlaz i u Evropu i na more. Gorane, dobro, hvala. Dakle, Goran Davidović, gospodin Goran Davidović. Nije više fire. Nema više, izbrisali smo sada to, ostavili u prošlosti. Ide odgovara na sud. A vidjet ćemo posle u kom obliku će nam se pojaviti Goran Davidović u politici, da li samo kao glasač ili nešto više. Ili kao književnik, vidjet ćemo neke romane u pripremi. Hvala najlepše. Hvala vam.